Teško je od mnogi projekti koji se realizuju izdvojiti one najbitnije. Možda, ajde, eto, ono što smo i pre nekih nedelju dana otpočeli sa realizacijom projekta Čista Srbija, ujedno je to i jedan najvredniji projekat kada je grad Vranje u pitanju i koji je, zahvaljujući podršci Vlade Republike Srbije, predsjednika Republike i naravno kontaktu koji je gradonačelnik ostvaruje sa svima njima i sa svim ministarstvima. Ja opet kažem, imamo par predstavnika odavde u mnogim ministarstvima koji stvarno daju veliku podršku rukovodstvu i projektima grada Vranja. Možda je to jedan od ne mogu da kažem da je najbitniji, ali je projekat koji obuhvata veći broj stanovništva. Kako stanovništva na teritoriji grada Vranja, tako i u seoskom području, što je vrlo bitno. I kažem opet, sama informacija da je vrednost projekta oko 70 miliona eura govori o tome da je projekat i itekako značan. Pored tog projekta ne možemo da ne pomenemo onu priču koju gradonačelnik vodi već dve godine nazad, to je rekonstrukcija bolničkog paviljona, pa eto, pred nama je period kada će se i kotlarnica odraditi i kada će se pristupiti rekonstrukciji ostalog dela koji pripada tom bolničkom paviljonu, rekonstrukcija mnogih škola, je završetak izgradnje na našu sreću i ponos, vrtiće u naselju Raška, rekonstrukcija vrtića Deče radosti u gore u delu kod ATD-a. Nadamo se negde završetku procedure oko pripreme projektno-tehničke dokumentacije i početak izgradnje naučno-obrazovnog centra, na što smo posebno nekako ponosni i velike napore dali i energiju uključili da se taj projekat realizuje, jer mislimo stvarno da Vranje zaslužuje jedan takav objekat i jednu takvu ustanovu i tako dalje i tako dalje. Mnogo je projekata koje smo započeli, evo završavamo za par dana i rekonstrukciju Narodnog muzeja i završetak stalne etnološke postavke, tako zdravlje Bože, već za negde možda krajem januara ili početkom februara nas očekuje i otvaranje ovog našeg zdanja koje smo onako jedva čekamo svi. I tako dalje, i tako dalje. Mnogo je tu i odrađeno, a i mnogo toga je pred nama što je u planu i gde su projekti spremni. Za mnoge projekte su i finansijska sredstva obezbeđena.